Iako smo poslednjih dana navikli na prolećne temperature, prema najavama meteorologa početkom naredne nedelje nas očekuje hladan duš i pad temperature za skoro 20 stepeni. Tako ćete doći u situaciju da se jednog dana skoro sunčate, a da već sledećeg ugledate snežne pahulje. Za neke najljepše godišnje doba stiglo jutros nešto pre 5 sati. Tako su se uskladili i vreme i kalendar, ali već za par dana imaćemo utisak da je jesen ili čak i zima. Od sunca preko mraza i snega. U Srbiji se tokom dana očekuje sunčano i toplo vreme. Maksimalna dnevna temperatura iznosiće od 16 do 22 stepena, kažu za Blic iz RHMZ-a. Kraj ove nedelje i početak proleća obeležit će poprilično promenljivo vreme. Tako će petak i subota proteći uz periode sunčanih intervala, dok će već u nedelju doći do naoblačenja i pada temperature. Nakon sunčanog početka proleća uslediće i naglo zahlađenje. U nedelju ujutro na severu i zapadu zemlje, kasnije u ostalim delovima doći će do naoblačenja sa mestimično kišom i snegom u planinskim predjelima, ističu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Pored naoblačenja uslediće drastičan pad temperature. Prema najavama meteorologa maksimalna temperatura će se kretati od 5 stepeni na severu do 13 na jugu i jugoistoku zemlje. U Novom Sadu će posle maksimalnih 19 koliko se očekuje u subotu temperature pasti na svega 2 stepena u ponedeljak. Dok će minimalna temperatura u ovom gradu u ponedeljak iznositi 2 stepena ispod nule. Slične temperature se očekuju i u Nišu kao i u Kragujevcu. Posle sunčanog petka i subote sa prolećnim temperaturama uslediće zahlađenje. Prve dane proleća pratit će hladnije vreme za ovo doba godine. U ponedeljak i utorak se očekuje pretežno oblačno, vetrovito i veoma hladno vreme uz moguću pojavu susnežice snega, čak i u većim gradovima temperatura će u većini predela biti oko nultog podelka. I u Beogradu smena godišnjeg doba. Početak vikenda obeležit će sunčano vreme sa temperaturom od 21 stepen. Poslednjih dana nedelje doći će do naoblačenja i zahlađenja koje će biti praćeno kišom uz mogućnost za susnežicu i sneg tokom noći. Temperatura će se kretati od 6 do 8 stepeni koliko će biti u nedelju, dok će u ponedeljak biti hladnije. Teživo na termometru neće prelaziti treći podeok, a ujutro će biti oko nule. S obzirom na vanredno stanje koje je u našu zemlju uvedeno, nemojte da iskoristite lepo vreme za izlazak iz kuće. Umjesto toga kafu ili čaj popijte na terasi, a zahlađenje koje nam predstoji je još jedan dobar razlog da ostanete mirni u svojim domovima.